Sada želim da najavim prvog predavača, današnjeg, malo više da kažem o njemu koju reč. To je gospodin koji je diplomirao na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Kako kaže, nije imao ni jednog dana iskustva, to jest radnog staža u svojoj struci, jel? Čovjek iz privatnog biznisa, ogromno iskustvo u mrežnom marketingu, čovjek koji na kraju krajeva ima patent zajedno sa profesorom Ganinom iz Moskve, udruženje potrošača po mrežnom marketingu, direktor SCNet Volda, karijerna pozicija 6, Dragan Fratić, molim vas primiti ga svi biti glavu. Ima tu, jel? Ne mora ovo, pa je dobro da mogu malo lakše. Pa ja. Oooo, znači sad smo zakasnili kao treba da držimo satnice. Pa ja ono, kad uzmem, onda samo ne može kum, doktor Nikmo voli isto tako. Znači da ona ja kad uzmem, onda kad ne krene, onda to može satima da traje, ali neko je lične da moramo da se uđemo u neko vreme, pa ćemo da kažemo samo ove neke ostale. E, sada imamo dosta novih ljudi, imamo i starih ljudi ovde, znači, to je starih saradnika i tako, a ja svaki put, kad ovako je vidim pun salu i ljudi ovde, svaki put postavim pitanje, da li vi možete znati šta mi radimo ovde danas? Stvarno, najveće. Ponavljao sam i neki su čak već polako primili to i razumeli. Mi stvaramo ono što je bio san svih generacija ljudi koji su radili mrežu marketing. Mi stvaramo jednu organizaciju koja bi stvaramo najveću, znači ikada viđenu organizaciju svih vremena po mrežnom marketingu. Sad kad kažeš ovako da, znači prost je cilj. Vrlo je prost, znači u principu samo najveće, hoćemo srebrnu medalju. Nećemo, to je ona najbolja. Znači to je ono kad izgubiš u finalu. Ne. Znači mi hoćemo samo zlatnu ovu medalju i hoćemo da stvorimo nešto što je stvarno neka bila želja ili mašta svih ljudi koji su bavili mrežni marketingu do sada. Evo recimo ja, neke daleke godine, 89. 90. sam bio nemoći 10. tačno, na svojoj prvoj prezentaciji. Na toj prezentaciji, kada sam uopšte čuo, znači o mogućnostima koje pruža mrežni marketing, ja nisam mogao da spavam ujutru. Nisam mogao da spavam ujutru, 6-7 sati sam krenuo da radim taj posao i onda je to na prvi 10 godina, znači nekako opredeljeno moj život i dosigao sam neke stvari koje sam želeo. Šta je rad u mrežnom marketingu? To je predaje ideje, to je prenošenje neke ideje, to je razgovor sa ljudima, to je svakodnevno neki mali sukob interesa između nas i onih sa kojima mi pričamo. Oni obično neće, mi obično hoćemo da oni hoće, je tako? I onda, u principu tu, nekako, kako da vam kažem, ne ide uvek sve glatko. Ima jedna stvar koja je dobra u mrežnom marketingu, a to je da momenat prodaje, znači taj koji se stoji, on nekako prođe. Znači mi se bavimo nekom prodajom ideje, recimo prvih 6 mjeseci, prvih godinu dana, godinu i po dana, dok ne postavimo svoju mrežu, a kasnije ta mreža radi za nas i bavimo se edukacijom te mreže. U Americi ima, to je mnogo bolje nego direktna prodaja, u Americi su izračunali da jedan prodavac, recimo koji radi u direktnoj prodaji, ne može više da radi od 12 godina. Znači, posle 12 godina on izgovori. Zato što zbog svakodnevnog sukoba interesa on počinje da govori i tako dalje, mislim, on ne može više da radi. E, a mrežni marketing je to što mi želimo s vama da napravimo, da postignemo neke, znači, da postignemo neke veličine, visine, nešto za sebe više, nešto za naše naslednike, nešto da obeležimo sebe u ovom svom životu, u ovom svom vremenu, nekim drugim, znači, parametrima, a ne onim parametrima koji nam zadaje običan život. Koji su parametri koji nam zadaje običan život? Šta je? 16 godina, od 12-16 godina škole i posle toga 40 godina rada. Gde god radimo, šta imamo? Imamo neko ograničenje. Bez obzira šta radili, mi smo uvek ograničeni. Bez obzira u kojoj firmu vi danas odete da radite na zemaljskoj kugli, da postanete, evo to smo pričali sad u Novom Sadu, direktno recimo Coca-Cola za ceo svet, opet ste ograničeni. Čime? Reklamom.
Pa ograničeni ste i platom, jer imat ćete samo recimo 1 000 000 eura godišnji platu, možda dva. Ograničeni ste recimo, šta ja znam, produktom, zato što imate Coca-Cola, ne znam, Fantu i tako dalje, ne znam, jedno 5-6 produkata, i ograničeni ste tržištima, neće baš to ni svako da pije, jel tako? Mislim, ja neću recimo i tako dalje, više volim ruski kvas, ili nešto drugo, da pijem i to je. E sada, kad pogledamo ravni naših mogućnosti i onome što nam život nudi u određenom vremenu, u principu nikada nismo imali ovakvu šansu. Jer mi gradimo, sada ovo kad sam rekao da gradimo najveću organizaciju na svetu, ne zato što mi želimo, ne zato što, recimo, smo vi to sad smislili. Ne, to je ideja u kojoj je došlo vreme. Do sada nikada, ni u jednom biznisu, nigde nije bilo mogućnosti da postoji organizacija koja nije ograničena ni po čemu. Zašto? Zato što sve druge organizacije su ograničene po produktu. Uvijek imaš neki produkt koji treba prodaš, Coca-Cola, McDonald's, da? Bilo šta. To je ograničenje, treba ga proizvedeš, treba ga doneseš, treba da ga skladištiš, treba ovo, treba ovo. Mi ne imamo to ograničenje. Svi produkti, sve usluge mogu ući u naš sistem. Mi uzimamo samo ono što nam je najbolje od tog produkta. A produkta, a šta je to? Neki deo vrednosti, bez da se mučimo oko njegovog proizvodnje i tako dalje. Mi čisto zarađujemo na tom produktu. 480 pumpi radi za nas samo u Srbiji. I u Rumuniji, u ovome, 190 u Mađarskoj, 7000 u Rusiji i tako dalje. To su sve, svi oni imaju neki produkt, a mi imamo samo ono što je najvažnije, prihod od toga. Druga stvar, nikada u istoriji, uopšte celog sveta, nije bilo mogućnosti da se umreži ceo svet. Zašto? Šta nije postojao? Internet. Nije postojao brzi internet. Internet je možda postojao pre 10 godina, ali nije bio dovoljno brz da bi bio tako u upotrebi. Sada imamo tu globalnu mrežu, znači internet u okviru koje smo svi izgubili sve granice između ljudi. Više ne postoji čak ni granica u razgovoru. Vi možete sada da čatujete sa Kinezom. Možete da proverite šta je na repertoaru u Buenos Airesu, mislim, u bioskopima. Možete da, šta ja znam, da igrate šah sa čovekom koji sedi u Vladivostoku, tamo na 12.000 km, mislim, da igrate. Možete da igrate karte sa ljudima, jedan sedi u Južnoj Africi, drugi sedi u Americi, vi sedite ovde i igrate karte. Možete da zarađujete novac, možete, Boga mi, i da izgubimo na to. To nikada nije bilo moguće. To je postalo moguće sad. I treće, što je kvalitet naše organizacije, ja ne znam jednu drugu organizaciju koja ima dubinu beskonačnu. Vi ste sada na svojom prvom segmentu. Razumeti beskonačnu dubinu nije moguće da počneš da radiš. Kad počneš da radiš, šta, o čemu ti misliš? Ti misliš samo o onome što treba da uradiš taj dan. Da izvedeš 2-3 razgovora, da vidi ovo je oće, ovo neće. Šta je rekla ona glavna stanika? Ko hoće, hoće, rodilo mu hoće, da, ko neće, rodilo mu cveće, znači to je okej. Znači tako treba i vi da se ovoj odnosite nekom voće, nekom cveće i gotovo. Znači sam važno je da kao nitke, znači skupljamo te naše ljude. Ja sam u poslednje vreme, bio sam prvi put sam u Sarajevo to pričao, nekoliko puta sam sada pričao o tome da ja razmišljam o ovom sistemu praktično već sada kao sistemu beskonačnih mogućnosti. Jer ako nema nikakvih ograničenja po produktu, po teritoriji i po dubini strukture, onda koje još ograničenje nema? Zarada. Nema ograničenje po zaradi, bravo, evo, koji si pravi ljudi, evo, če meni pojenta. A to je sad, kaži, izađeš ovdje, sad dođeš pri ljudi i kažeš, zašto smo mi ovde? Ja sad kažem, došli smo zbog para. Odvratno, jel? Nije se uvijek. Sve ono kao, lepo mi zene. Ovdje kažem, došli smo zbog velike ideje, ovo, ja sam u ovom sistemu pronašao, znači, tu ni beskonačnih mogućnosti. Pogledajte samo, recimo, neki moj primjer. Prva 2 meseca ja sam isto, kao i svi ostali, znači, uhvatio i odradio onaj svoj deo posla koji sam trebao. Za 2 meseca
održao sam neke 100 razgovora, od 100 razgovora sam imao 78 ljudi u prvoj liniji i od tih 78 ljudi jedno 16 njih je uplatilo, od kojih je 4-5 počelo da intenzivnije radi i krenulo je da se kreće u karijeri, oni su danas treća, četvrta pozicija. Za sada nemam nikog, a imam Nadežda Dobrovoljska iz Rusije, da sam za petu poziciju, znači imam jednu strukturu koja je stigla i u peticu. Znači, tada, to je bilo pre 3 godine. Pre 3 godine, recimo drugog ili trećeg meseca mog rada, ja sam imao 700 registrovanih ljudi u mreži i zaradio sam jedno 100 evra. 100 evra sam imao u onim mađarskim šačirima, znači njihoj moj furnitor, imao sam 100 evra, ja sam bio otprilike zadovoljan i to je prošlo. Prošlo je 3 godine. Za 3 godine, praktično, ja sam zaradio, ja sam uveličao mrežu i zaradu 100 puta. Danas moja mreža broji negde oko 70.000 ljudi. Praktično u svim državama u kojima mi radimo i ovako kad sam malo pogledao, skoro na svim kontinentima imamo ljude iz Egipta, imamo ljude iz neke Kineze, iz Njujorka i tako dalje. 70.000 ljudi, to je sad. I zarada je otišla isto jedno 100 puta, računajte sad. Ali, jesi ja završio nešto? Ne, ja sam tek počeo. Ja sam tek počeo. E sad zamislite, za 3 godine da uveličamo to, mislim, ne samo ja, da svi mi ovde zajedno, još 100 puta. Koliko je to? I to je već, da vam kažem, besmisleno. Zato što to je već dovoljno da uopšte ne mislim o tome. Da uopšte ne imamo ideju o tome šta sad, nije stvarno tim parama, šta je, bez veze, evo vidite, najbogatiji ljudi sveta sada se odriču svojih bogatstva. Bill Gates je rešio da, ne znam, 65 milijardi 5 ostavi, a 60 da u neke fondove, znači, za ovog tamo. Jer to nije stvar u tome. Stvar je u toj akciji, znači, u toj širini, dubini, znači, uopšte u toj stvari koju mi radimo. I to je ono što mene oduševljava. Jer ja stvarno nikada u svom životu nisam želeo da budem ograničen nečim. Meni nije teško, jer sad poslednjih 5 dana sam samo sve u auto i prešao 2637 km, znači išao sam u Sigišvaru i u Rumuniju, pa sam iz Rumunije otišao u Kečke, meni bi kapoš, da sam otišao do Beča, da sam se vratio u 4-5 dana, to meni nekako normalno, zato što ne želim nikakvu granicu. Ovo kako me je predstavio Nikola i rekao da sam ja nekada završio neki fakultet, da, u suštini to jesam, ali to je više bilo onako da zaokružim i tu priču i nekako svoje mami to da dam, da kad pije kafu sa drugaricama, nekako Lorena lepše se osjeća, da kaže, vidiš, ne, ovo je moj draga da što se bavi ovako nekim čudnim stvarima, da? Ali evo i ovo, i ovo, ako jednog dana bude pametan, onda će on se vratiti da bude pravnik u opštini Novi Sad. I onda će on imati, ali sigurnih 350 evrića, ali svako večer, ne uče večer. Možda svakog mesta. Možda to uveče kad otvorim back office, ono i ovo. 350 evrića. Zato ti tako. Ali reći, uopšte je to malo veće, onako svakog prvog, ali sigurno. Sad će biti veliki uvjučenja, plate se čuli ovo što su sam tamo divni što je. 2% u oktobru i 2% u maju. Pa ekstra ljudi, to je super. Ja mislim da ćemo mi u oktobru imati uvjučenje, šta sam rekli, vidite, 50%, a u maju sljedećeg godina ćemo imati uvjučenje 500%. Bravo, to je, bravo. Sada se vratimo malo oko ovog autorskog prava. 10 godina sam se bavio nuklearnom marketingu. U šest prvih godina sam završio 2 karijere. To sam rekao. Prvu karijeru sam završio između 90. i 94. godine. Završiti karijeru je dostići jednu od 20 pozicija. Tako. Imao sam, dobio sam direktorsku poziciju u šestu u osiguranju. Ali šta nisam znao? Nisam znao da sačuvam pare. Znači, u karijeru uzmeš sve ono, završiš, ali nema para, opet nema veze, imaš zlatnu značku, sve je okej, to dobiješ ono sertifikat, znači, imaš veliko znanje i to, a para, ništa. Evo da sam malo, možda sam ovu drugu
karijeru i onda sam u Zlatnom svjetskom klubu u to vreme od 94. do 96. godine ponovio taj uspeh i tada sam napravio svoju drugu direktorsku poziciju, praktično sedmu poziciju u tom klubu. Do 96. a 96. sam već video da je taj okvir, znači raditi u nekom sistemu i projektu koji je dosta mali za mene, pa sam htio da postignem nešto više i otvorili smo zajedno sa mojim kumom, gospodinom Nikolom Čajankom i još jednom drugom grupom saradnika Akademiju multilevel marketinga u Moskvi. To je bila prva Akademija multilevel marketinga i ja mogu se pohvaliti da smo otvorili smo i asocijaciju multilevel marketinga u Moskvi. Ja sam bio prvi predsjednik asocijacije multilevel marketinga u Moskvi. Posle godine po danas sam to predao jednom Rusu, čisto zato što to je društvena funkcija koju ne je potreba onako da kad organizuješ, onda daš pa nek se bave ljudi i onaj dan danas postoji. I tu smo nekako istraživali u okviru tog mnog ofisa, imao sam ofis od 120 kvadrata u Moskvi i tu smo istraživali nove varijante multilevel marketinga. Znači, u okviru nekih naših programa smo dobavljali neke produkte koji su tada bili interesantni, znači neke inovacije iz ruske privrede, pa ne znam, neke nove, bilo je dosta, tada su počeli da se pojavljaju dosta ovih aktivnih dobavki. Znači, ovo za piće, znači, da, mislim, za zdravlje i tako dalje. Dodaci ishrani, onda su bili su jedan fantastični, jedno smo imali čak i problem, znači, neko je izmislio jedan, to nam je isto bio jedan produkt koji smo ubacivali u mrežu, znači, aparat za zavarivanje koji samo upališ, znači, držiš ga u ruci, upališ i možeš da zavariš ovako, staviš ovako dve ploče, ovako zavariš iz ruke, ne treba ti ni elektrika, ne treba ti. Bilo je super i onda došla ministra i zabranila to da prodajemo, zato što se pokazalo izvanredno za sečenje katanaca. Izbacio, da. I ovo bi kao da mi nismo znali, ali nekako kome to treba, on je iskoristio, nisaš. I šta se dešava? Znači, negde oko dve godine smo išli tako, posle je bila kriza 98. godine u Rusiji, ne znam da znate za default, i negde krajem 98. početkom 99. godine zvali su me na dosta neku prezentacija i tako dalje, ali jedna je bila, jako uporno su me zvali da dođe na prezentaciju društva potrošača. I rekli su, to je izvanredna stvar, znači društvo potrošača, da vidiš šta može to reći, jeftinije, ne mora se plate porezi, znači možeš da otvoriš društvo potrošača i onda puštaš kroz to i onda plaćaš praktično svoje radnike da plaćaš ovim produktima, da ne moraš da im daješ ovu, da bi tako bila ekonomija, znači u sve. I jedan put ne odem, drugi put ne odem i treći put odem na tu prezentaciju i tu sam čuo onu stvar koja je nekako bila zlatni gral koji sam tražio sve vreme. Za tih 10 godina bavljaju ruke levematične. Video sam da je društvo potrošača jedna organizacija u gde ljudi ulaze, s jedne strane ulaze ljudi, s druge strane se ulaze firme sa svojim produktima i u tom kretanju, znači roba koju unose firme i ljudi, oni svi dolazimo do nekih svojih pluseva, znači počinjemo da kupujemo jeftinije i počinjemo da budemo bogatiji od toga. Meni je još na toj prezentaciji nekako mi je pala na pamet ideja, aha, ako ljudi ulaze, to je ono kao fleška ti uhvatio, ako ljudi ulaze negdje, ako dolazi znači, neka grupa ljudi, šta im samo fali? Fali im marketing. Fali im sistem po kojem će čovjek privoziti čovjeka da se veže jedan na drugi, jer u ranije društvo potrošača ga pogledaju drugi, nisu vezani oni. Znači svi uđu i onda su vezali isti gotovo. E, a kad imamo marketing, kad imamo kompjuter, kad imamo obračun, znači tu da ljudi uđu, onda je to izvanredna, znači, neko kako da kažem, smeša između najboljih sistema, po meni, znači, najpoštenijih sistema nagrađivanja, to je multilevel marketing, i s druge strane, jedan izvanredni sistem koji smanjuje cenu produkata, a to je društvo potrošača koja u okviru zajedničke kupovine, znači, dobijemo neku novu vrednost koju možemo da podelimo. I to mi pada na pamet tada i rekao sam da sam pravnik, uzmem, pročitam zakon o društvu potrošača u Rusiji, koji je još iz 1864. godine, znači potreb kooperacija, oni su imali prve te potreb kooperacije i sutradan ili ponedelje dođem u ofis i imao sam jednu grupu svojih saradnika i on se rekao, ej vidi, ovo je genijalna ideja i da razradimo to i da sprovedemo u deo. I negde posle dva meseca došli smo do prvog
društva i potrošača po sistemu multilevel marketing koje se zvalo Dom Invest. Zašto? Zato Dom Invest, zato što investiramo u svoj dom. Znači, praktično to je neka investicija u svoj dom. Vidite, ja nakon toga sam slušao dosta ljudi da su rekli, pa da, ja sam isto imao tu ideju. Da, ja sam isto o tome mislio. To je lepo, možeš imati ideju, ali treba da imaš ofis od 120 kvadrata za sve u Moskvi. Možeš da imaš sekretaricu, možeš da imaš kompjuteristu, možeš da imaš knjigovođu, možeš da imaš strukturu koja je gotova da to primi, možeš da imaš preselništvo u raznim gradovima i onda kad imaš to, onda imaš ti u stvari gde svoju ideju da realizuješ. A ja sam imao gde da je realizujem, jer to je bila posljedica mojeg ranije minuli rad u multilevel marketingu, da, i onda je ta ideja nekako došla na pravu stvar i ona je krenula da se razvija. Naravno, imao sam još jednog genijalnog saradnika, inače, nikad ja nisam, nije mi ni palo na pamet da sad idemo da patentiramo nešto, da uzme neka autorska prava i tako, to nije imalo priče o tome, ali je profesor Ganin koji je bio u to vreme otišao u penziju, inače profesor Univerziteta fizike, znači u Moskvi, i rekao, pa čekaj, Dragane, ako mi već to sad radimo, pazi, ovo je sasvim novi model i tako dalje, mi bi trebali malo da to zaštitimo, da napravimo neko autorstvo, da se zna da smo mi bili to. I on mi predložio, hoćeš da ja to napišem, pa ćemo mi onda to podeliti. Mislim, ideja je 100% moja, da se razumemo. On se rekao, pa dobro napiši, ono, nemo, veze, pa. I on je napravio radost od nekih, ja ne znam, mislim da je u konačnom varijantu bilo oko 120 stranica, znači u kojima je on objasnio sve detalje svega i desilo se da smo dobili ovu potvrdu, znači od, vidite, ovdje piše Rosijsko je autorsko je opštvo i svidetelstvo, autorsko je opštvo je društvo, autorsko društvo koje je potvrdilo, znači da smo mi autori toga, zove se Potrebiteljska je set ili u prevodu sa ruskog na engleski je tako? Shopping network. Znači, shopping network. Da, mreža potrošača. I nova forma biznisa, piše tu i to spolira. Sva sreća, znate koji je još odigrao jako važnu ulogu u svemu tome? Pravilno, vidite, smo učili da je. Ja, ne skričao, imamo nove ljudi. Pusti ovo! Moja mama, ona je izlučala jako važno ove stvari. To je zato što je ja to verovatno izgubio. Znači, negde po raznim ovoj meridijanima je sve zvala, ali ona lepo voli da čuva te sve diplomice i tako dalje. I 2009. godine, kad je pokojni naš drug prijatelj Miša Malešević rekao, znači, da postoji to, da radi, da se razvija, onda sam ja otišao kod mame i pitao, on kaže, da, evo, tu je sve i on, i onda sam našao to, i danas je to nekako, danas sam ja, u suštini, znate, reći o tome kao, znaš, nešto si ponos, ovo, ne, meni je to prosto nevjerovatno. Ja ovako kad sedim i sad pogledam to sve, znači kako se desilo, da ja sad iz nekog Sombora, Severa, Bačke, radi neku mrežu u Srbiji, podnodem u neku Bugarsku, podnodem neke Bugarske, podnodem neku Rusiju, pa tu, ne znam, u centru Moskva ima neki, onda treće gore, ne znam, izmisli neki sistem, pa onda to neko, dođe neki garant, pa to napiše, pa onda još to, kako vam to izgleda? Sjajno. Neverovatno, ljudi! Ja sam ovako, kad gledam ovako, sam stavim sebe ovdje i gledam, a to ja ne verujem. Ja ne mogu da verujem, jer to prošlo me, a sve ovdje svedoka, evo tu sebi. Znači, sve zna, ovdje, sve svih tih dešavanja, a prosto nevjerovatno. Ali nekad se desi. I šta to govori, šta je sad druga stvar? 2009. godine, kad je došao Miša Malešević kod mene, on je rekao, Frale, kaže, ne možeš da veruješ, kaže, strašna stvar, kao trn u nogi, kao najjači sistem svih vremena, kao društvo potrošača po multilevel marketingu. Ja gledam, to stara, ako ja izmislio to pre 10 godina. Jaka stvar, kao. Znači, on kaže, ne, ti nešto nisi pri zdravoj pameti, idi ti proveri to i tako dalje. Kad sam otišao da proverim to u Mađarsku, ja sam vidio ono što je bilo potvrda, znači, neke više Božje pravde, ne znam šta je. A to je da je upravo taj sistem u Mađarskoj pokazao svoju apsolutnu silu. Nikada za 67 godina razvijenosti multilevel marketinga u svetu, ne, 65 godina, od 47. godine kompanija Nutrilite do danas,
najveći uspjeh svih vremena za tri godine, je postigla kompanija Siemens, znači u Mađarskoj. Uspjeli su da potpišu, znači da registruju 5% od naseljenja države. Jer države ozbiljne, države Mađarske u centru, ovo je sve, da naprave promet kroz mrežu 4-3,5 puta veći od Amway-a, možete zamisliti. Amway koji je apsolutno najveća kompanija svih vremena, koji se razvio od 57. godine, je samo te godine i samo u toj državi imao manji promet nego neka druga. Znači 3,5 puta da imaju veći promet, da imaju 486.000 registrovanih potrošača i sve ostalo je uvek u jednoj formuli koju zapamtite, 80-20. Znači, kad imate 100 ljudi u prvoj liniji, 20 će biti aktivno. Od tih 20 koji pokažu neku aktivnost, još 20% će biti uspešno. Znači, od 100 ljudi imate 4 linije, maksimum 5 koje idu u karijeru. Zato morate da imate 100 ljudi u prvoj liniji. Da? Ko rekao, Nemanja? 38? 39 dana. Ne, što mi je on rekao, danas će biti već preko 40, da. Ovo, znači, ne može ispod 100 ljudi. Kada sam to video, kada sam video tu silu, šta sam mogao da uradim? Drugo što? Šta? Ovo sam pogledao nebo, kaže da je kuda rešila je. Znači, moja sudbina je rešila. Ne može neko tako da te mota po celom svijetu, dovedete tu, a ti kažeš, šalio sam se, kao nećemo. Ne, hoćemo. Šta hoćemo? Pa što? Da ostvarimo svoju mašu. Da ostvarimo onu mašu, ne samo našu, nego uopšte svih ljudi koji su se bavili multilevel marketingu do sada. Jedna od mašti koju smo mi hteli da rešimo u asocijaciji o kojoj sam vam pričao, može malo pričana, gdje se pričao pomoći, je bila upravo to. Mene je malo mučilo, recimo u prodaju osiguranja, meni sad trebaju neke bodovi, a ono čovjeku možda baš i ne treba osiguranje. Jel da? I sad šta ja sad radim? Moram da mu prodam, jer mi trebaju bodovi da zatvorim ne znam šta, a sam znam da nema veze, uzu sam sad lovu i onda on sreći, on neće uvojići i tako dalje. Jer ima tu problem sa moralom. Koliko smo puta radili nešto, pa sad moramo da prodamo, recimo, posuđe, znači, hoćeš ovo podobro, ali moraš da bi se zatvorio ili imaš puno na lageru, pa sad i po mene treba ti mu malo, to onako gurneš malo nešto, malo ukrasiš to, lepše i osim. To je problem ima taj problem sa moralom. Mi u našoj organizaciji više ne imamo taj problem. Šta je problem? Jer treba ljudima benzin. I treba ljudima da jedu, a moraju da putuju, da se oblače, da ono, sve treba. Nema više tog momenta gdje mi moramo ili smo u obavezi da, u Rusiji se kaže turiva ili ne turiva, ko sam ruski, to je fantastičan vagon, znači turic. Znači to je nešto, nema više to. Idemo nešto. E sad, da vam kaže nešto. Desilo je, znamo svi šta je bilo sad, smađu su krivo, zbog čega je to bilo? Pa moralo je tako, idem neko gore, to od gore vidi sve i poslaže sve karte, sve stavi na svoje mesto i Lesi se vratio kući, to je Sište se vratio tamo gde je trebao da bude. Danas mi imamo 2-3 puta bolje prolazno vreme nego što je recimo ta najveća organizacija imala u početku. I ono su imali prve godine 12.000 ljudi, ovo je registrovani, druge godine su imali 36.000 ljudi registrovani i treće godine razrede su napravili dodatnih tih 450.000 ljudi registrovani. E, za šta mi treba da uradimo? Samo ovo treći mali napor. Ovi pola milijona je ljudi registrovani, a upravo je sada nova energija koju je ulio, znači Dragan Ličina, znači moj stari drugi prijatelj i borac i svi tih vremena o kojima priča, upravo je on na tu, da sada mi sa vama, evo iz ovako pune sale pređemo u neki ice center kao Jovi, pa onda i tako dalje, upravo da ponesemo tu energiju, da napravimo taj momentum i da kao ono sa daskom da se potremo na taj tsunami para ili neke stvari i da
pođete u nekako brže u taj svoj život. I upravo je to ono što praktično mi sada sa vama radimo. Naravno što sam ponosan zato što, ja ne znam, ali u srednjoj Europi vjerovatno smo mi najbrže razvijajuće se, najbrže rastuća organizacija trenutno, koju smo uspjeli za 2 godine da napravimo mrežu kompanija od 12-13, pa da se uvijek sve zavolim kao ko ciga kad boli decu, pa da samo nekog zaboravim, i ovog i ona. Znači imamo mrežu kompanija, zbog čega je, šta je u osnovi toga, osim ove svega što sam rekao, još imamo neku nevjerovatnu sreću te tri. Da, zamislite da je ono sve dobro, svi imali u ovom reči koji radi, da bi niko sedio u ovoj sali. I to bi gledao, nije da ste petro, kao da ste učenici. Ne, odlično je što je kriza, mi se hranimo krizu. I upravo u krizi, svi ljudi misle o čemu? Misle o tome da, već sad znamo da nisu svi poslovi baš sigurni da ćeš do kraja života raditi taj posao. Možda propadne firma, propadne ogromne firme, sakraćuje se po 50%, znači ljudi, evo gledajte, nisu, znači ovo, 60-70% ljudi će dobiti posao do kraja, znači jedna, mislim, velika firma, a šta će postati? Ja ne mogu da verujem da čovjek, ja to nisam znao, pošto nikad nisam tražio posao, ali posle 40 godina izgleda da trebaš da, ne znam, maljam čovjeku u glavu i doviđenja. Ne možeš da dobiješ posao kao 40 godina, ono kao, joj, to je zgodan to mlad čovjek, mislim da je pun energije, šta? Devojčica vlada, recimo, pun energije, može da radi što... Rokni pun, a bre, pun... Da, ovo ono... Pa, ja malo pomogu. A to... Kad izađemo iz ove sale, mi smo svi stari, ono kao, joj, kakvi, kao ništa, ne možeš dobiti posao za 300 evrića, brate, nema ništa. To je i drugo, pogledajte sada koju imamo još jednu komparativnu vrednost. Mađarska firma, ona nije imala ovakve partnere. U to vreme, a stvarno od 2006. do 2009. velike kompanije nisu htjele da rade, da daju popuste i tako, zbog čega? Prosta stvar, bilo je previše para, nisu mogli da mislim, prodavali su sve i još više i nije im trebalo. A onda je došla kriza, pa se malo kriza zakuptala i onda su i oni počeli da razmišljaju tržišno i čak i takvim neverovatnim monopolisti kao NIS, kao ne znam, Maxi, ovom, su došli na ideju da ipak, ajde da mi damo neki pokus da bi ti ljudi u stvari bili kod nas, a ne kod konkurencije. I to nam ide u ruku, na ruku. Znači, šta je? Zato sve tako složi. I svi smo mi deo nekog Božjeg plana. Sve nas vodi neke unutrašnje naše energije i neke druge stvari koje čak možda i ne osjetimo, ali koji su tu negde. I samo je pitanje, da li ćemo mi sad to sve, tu fantastičnu, kako da kažem, šahovsku tablu koja je postavljena sa svim tim mogućnostima koje su nam dati iskoristiti za sebe. Da li ćemo uraditi taj napor? Ne morate, mislim, ne morate da predstavite taj napor kao sad, ajde da otvorimo 120 država. Ok, mi ćemo otvoriti 120 država, nije to problem. Nego, taj napor individualno. Znači da, iskoristimo tu mogućnost. Ja mogu da se zahvalim, mogu da potpišem, i ostalo, da, od ove mogućnosti koje mi imamo danas, u SCNET-u, ja ne znam. Ako neko nekada sazna, nek mi brzo javi. Važi? Koliko je nagrada? Prije sam rekao, 10.000, 100.000 evra. 100.000 evra dajem, znači, neko kaže bolju, znači, mogućnost od ove. Da, ja odmah ovo ostavljam i idem tamo da radim. Normalno, da. Samo ne verujem nešto. Ne verujem, mogu i na milion da dignem. Nema šanse nikakve. Vizija, cilj, naravno, ovo nećemo više ovo ići, udruživanje potrošača, potpuno genijalna stvar, nećemo ovog muška. Znači, plan nagrađivanja koji je najbolji na svijetu sada, ali ništa kod nas ne smije biti
upesan u kamen. Zbog čega? Pa dijalektika. Sve je okretanje. Možemo sad, ovo je bio najbolji plan do sada, a mi smo ga još popravili. Popravili smo nekim izmjenama, znači ovaj rolling semestar, recimo, što ćemo, neću to da objašnjavam, ali mogu da vam kažem da recimo, zbog čega mi imamo i još nekih ideja koje ćemo implementirati sad na rukovnom seminaru, znači grupi koja će biti na rukovnom seminaru, ćemo više o tome pričati kako imamo jednu ideju za međunarodnu mrežu za 4, 5 i 6 u Trgovičku kategoriju, da ona ide malo drugačije, znači da iz celog sveta ide tamo i tako dalje. To ćemo možda malo na rukovodnom seminaru da prodiskutujemo sa rukovodnim kadrom, znači koji se već kristalisao oko nas. Mogu da vam kažem da za rukovodni seminar je već prijavljeno oko 160 ljudi, znači praktično idemo, znači 100%, sad ćemo da dovučemo još do 200 sigurno. Mogu da kažem jednu svoje zapažanje, znači naša organizacija je sada već brod, kao onaj brod recimo ovoga Kristofora Kolumba, ona tri broda, znači koji su negde krenuli i sad oni putuju. Oni nisu znali kad će tamo da stignu, oni su otprilike znali da će da stignu, negde, nekad, ali nisu znali nikad, nigde. E, u suštini, mi smo tu otprilike. Znači, krenuli smo, putujemo, znamo koji je cilj, najveća ta organizacija, znači kada, ali kada ćemo stići, ne znam. Šta mislite kada ćemo? Nema veze. Uopšte nema veze. Biće dosadno kad stignemo. Prosti, onda ćemo okrenuti nas, za šta ćemo sada raditi? Sada vidite, treba da imamo masu sna. Onda ne znamo čime pozitati da se motivišemo više. Informacijna tehnologija je upravo to što nas prati. Sada već da vam kažem otprilike da rumunska grupa sad završava jedan softver, znači za registrovanje kupovina preko smartfonova, znači bit će samo jedna aplikacija na smartfonu, dolaziš i kad recimo nešto kupiš, samo ćeš trebati da kod firme partner postaviš svoj smartfon, znači ili karticu, znači u stvari kartice su sad već napravili sa bar kodovima i onda znači a smartfon će biti sa aplikacijom kod firme partnerski, samo prineseš i odmah ode i registruje se ta kupovina. Oni će probno to da završe za jedno mjesec dana, mjesec dva, i oni će nastaviti. Znači idemo dalje. Malo je glupo da idemo sada na neke te varijante sa običnim karticama i ono štrakanje to odlazi u istoriju. Mi moramo da gledamo malo napred, da sad uvedemo neki skupi sistem sa terminalima, da moramo svaku platiti po 500 evra, a za dve godine će to bacamo jer to više neće biti ovo. Znači odmah smo to preskočili i idemo korak dalje, znači idemo da budemo prvi, ono što smo uvijek želeli. Kvalitet trgovačke mreže, šta vam pričam, znači super start, edukacija ljudi je vrlo važna. Edukacija neobičivanja. Znači, jednostavno edukacija, znači upravo ona stvar gdje ćemo mi pokazati ili reći ljudima o čemu se radi. Evo, ovo smo pričali. Evo, ovo su neki od naših najvećih partnera. Da vam kažem, ja sam posebno sada zadovoljen sa ovim, počeo se razvijati Beeline, znači ljudi su počeli da ulaze. Beeline je, znači, mreža telefonska u Rusiji koja je sad trenutno priča 52 miliona ljudi. 52 miliona ljudi koristi ovo i to samo u Rusiji. I sad vidite, 1% toga koliko je? A mnogo je. A ograničeno je i tako dalje. Nećemo, ja ću malo da... Naš fantastični saradnik, profesor Kanin, ja stalno želim da ga dovede malo da dođe i tako dalje u neke naše seminare, ali malo, znate, stariji je čovjek, sad već ima 77-78 godina, nije toliko pokretan, pa onda sedi kući ovako pravi ove lepe stvari. Da, i previne stvari je napravio ovako jedan slajd koji pravo lepo pokazuje, znači, naš sistem od početka, ja ovo volim svaki put da pokazujem, znači, i ovako. Pogledajte šta vas sve čeka na ovom putu. Čekam vas! Pare od... Pare od... Pare od... Pare
znači Dinamo Matrice i međunarodna karijera, znači ovaj, znači ova koja nas čeka. Šta nam treba ovdje? Treba nam jedna kaciga da nas sačuva od svega ovoga što tu je. Karijera u srcenetu. Karijera u srcenetu i šta? Stairway to Heaven. Nema. Znači, to je, znači, stepenište u nebo. U principu, kako se to postiže? Samo da ne razmišljaš. Samo treba svaki dan da, kao ono mazgavamo, ne staviš ovdje sebi ovo i lepo ovako ideš, ne gledaš ni levo ni desno, nego ideš i tu postigneš u sedmicu i kažeš, znači, lepo je ovo. Stigao se na ove treće karijere koje radi, znači do šestice, ali opet, za razliku od ranijih, recimo, stvari koje sam radio, ja sam uvijek mislio, nekako, uvijek kad ono prolaziš i ono, evo, kao sad sam stigao i sad je to, znači, u principu završava se. Ovo je sad jedin put možda gdje sam ja više oduševljen sistemom posle 3 godine nego što sam bio na početku. Jel vi isto osjećate? Da. Jer sistem, ovo je sistem neki drugi, mi rastemo se sistemom, pravimo ga svi zajedno i nekako taj sistem u suštini oplemenjujemo svojim prisustvom i uopšte svojim nekim stvarima. I ja sada u šestici se ponovo osjećam kao da sam na samom početku, a u suštini zbog velike vizije, cilja i ovog onoga, to je u stvari tako. Da ćemo mi da izvrtimo prve 2-3 sedmice ovako onako, a posle ćemo, recimo, već malo da odmorimo, jer treba bajedica je, znači karijere u srcenetu. Šta je sad ovo? Aha, ovo su ovaj rolling semester. Dnevno praćenja, znači polako, to ste već sada vidjeli, počelo je ovaj, znači dnevno praćenje naše karijere i u budućnosti, znači imat ćete, znači samo na dnevnom nivou, znači skidanje ovih jedinica. Meni će biti jako žao 6. januara sljedeće godine kada se budu skinuli 1048 bodova koje sam imao 6. jula, znači taj dan, nešto su Rusi malo razradili u tom danu, znači pa. Ali onda mogu da planiram onda 6. januara sljedeće godine napravim koliko? 2000, tačno moram napravim 1000 više da ne bi imao Poreč! Fantazija. Fantazija. Evo, pričali smo o ovom, znači, mom putu kroz školovanje, pa je osnovna škola, srednja škola, to ono je srednja škola, ja voleo motore, ovdje dan danas smo završili saobraćajnu školu, znači, ovdje budalaština koja je, zaista, vozač mehaničar. To sam ja, da, profesor vode, pa sam u vojci bio, ne znam, saobraćajna policija, instruktor, i nakon toga, znači, prebaci se na prava, završim prava, i on se sve to ispozavršavao da bi prosto je trunčir dao mami da bi mogla lepo pije kafu s ugaricama i sve ostalo. A svo znanje koje sam povukao sebi za život sam gdje naučio? Na ovakvim seminarima, znači prvo osiguranje, nekada Austrija, nakon toga tu velika plana, to što je despešti, pa nakon toga smo organizovali u Bugarsku i tako dalje. I jedan mi je posebno seminar ostao u glavi, to je 1993. godine na Kipru, kada sam se upoznao sa mojim stanovištom, smo bili zajedno tamo, a dr. Čanak je tada otvorio svoju prvu akademiju, znači multilevel marketinga na Kipru, to je bila jedna škola. Tad sam imao, kako se imao tad govorio? 29, da, te se, a? Ja, on 78 kila, 29 godine. Sine, a, pun energije, ono kao sve. I na tih 7 dana, po 4 časa, 28 časova, ja sam pokupio više znanja koje sam kasnije upotrebio u svom životu. Evo svih ovih 16 godina učim razne tamo, sad čovjek može neke krinometrije tamo, ne znam, ovo je, znači, a pravni fakultet to je, brate, prve 2 godine samo marksizam, 1, 2, 3, 4, znači, ne znam, ono, samo upravljanje, socijalističko samoupravljanje i tako da, naučio sam se stvarno stvari koje mi trebaju ugradno bilo se, to možete zamisliti u 74. godine. I, znači, na tom seminaru sam dobio ta znanja koje su mi potpuno promenile moj život,
koje su mi stvarno ostvarilo ono sa svojim znanjima sam ostvario ono što je u stvari neki moj životni cilj bio u tom momentu. Koliko? 28 lekcija. Ja verujem da svi koji budu sa nama, ponovo, znači neki će biti drugi put, treći put, koji dobiju tu pozitivnu energiju i znanje na tog rukovodnog seminara, njihov životni put je rešen. Tu će izvući esenciju znanja i tako dalje. Tako da, ako, znači, nemojte da vam u to vreme bude nešto važno, ako ste ispunili uslov. Ako niste, ono molim vas za sledeći rukovodni seminar da ispunite i da budete. Toplo preporučujem. 26. uveče krećemo, septembra i ostajemo do 30. septembra, znači u Zelenoj laguni u Poreču. Bio sam tamo, video sam hotel Pavi i tamo još ove hotele. Mislim, ljudi, suze idu na oči. Ruke. Evo, ono izađeš ovako, tu se neka šuma, pa ne znam, to neka laguna, pa da desi neka marina sa nekim jahtama, bez veze, ono sa Duška je tamo. Mislim, neću opričati. Znači, 100% sigurno srce net mora da uspe, pa nema šanse. Znači, mora da ima prođu kao i mnogo što šta nema. Sve ostalo prodaje, uz svega ostalo pada, a mi imamo uz uveličenje cene u ovoj PP-a u Srbiji u ovom mesecu 35% to povećanje produkcije. Znači, 40. Od 30, kako ovo je 40? 40. O, znači. Učerašnju informaciju, ali moram još da kažem, naljutio sam Mađare sad u Kapušaru, pa su onda... Rekao sam Mađare, bio sam u Kapušaru, odbržali smo neko, trening sam rekao grupom i onda sam rekao, e kao ništa, ali ovo mesečno ćemo ipak kao Srbija će biti prva, kao super, ovo me i oni juče predali 300 bodova. Znači, u sredu finišu su prvije sve skočili ova, to je super, super, znači Mađarske sve jedno, za nekih 100 bodova, urekao sam, ozbiljno. Ja opiše neko rekao, ej sad te malo ostali, malo ste spavali, malo ste ništa, ono što mi je dao ništa. Znači ono, ili su da, ili ne znam. Ne, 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 znači, to smo rekli, hranimo se krivo, povećava se potreba za tako nečim. Odluka je znači, vidite, ovo treću godinu nešto sad osjećam. Ja osjećam da iz početka su i one rekli, a tamo nema produkta, nema ništa, jao, ništa, jao, ovo nam je, jao, pa posljedno, jao, koji smo ovo, pa znači, to nisu ti partneri, jao, ono. A sad se već osjeća kod svih lidera, svih drugih jednog kompanija, povećan interes. Jer sad već, ko ne uđe, da je, znači, to je morat biti kandidat za samoubistvo kasnije. Znači, franšizno širimo, idemo odlično, upoznao sam i našeg novog direktora austrijske firme, izvanredan mladi čovjek, znači, stvarno, Mađar je, pola Mađar, pola Austrijanac, znači, živi u Beču, priča dobar engleski i pričali smo dosta, ima velike uspjehe, znači, u multilevel marketingu, mladi čovjek, ali već jedno 7-8 godina, znači, je uopšte samo u biznisu, ništa drugo nije ni radio u životu osim multilevel marketinga, ima dobre ideje, znači, krenuo je za... Onda za mesec i po dana je postigao drugu poziciju, znači preko 300 bodova i sad hoće još za mesec, da za 3 meseca hoće napraviti treću poziciju pre nego što se baš zabavi samo firmu da teče administracija, tako da sa te strane smo se isto pojačali dobrim kadrovima i tako dalje. Veći potencijal od dvome, sad mi ovo sad pričamo, ljudi veri, ja ne znam, veći potencijal od dvome, mislim stvarno, nemate da veri, ne? Očekajte ljudi, ljudi kad odu da traže nešto na Google, šta se najviše traže, znate? Seks. Seks, znači. Pa vidi ono ga. Seks. Da. Čudo. Ima i ono seks, pa uzavljaju za far. Vidite, sad je kriza, ono seks za džabe. To se više traže sad. To je za pare, da ne sad nema para, više ništa. Znate ono kao... Ne, neću sad. Njema, njema. Možemo ispričati ovo. Njema, njema. Ga? Ja možem ovo, ne, bo dobro. Ali zašto je... Ne, možem. Snima se. Ne, snima se. Ne, ne. Znači, veći potencijal Google. Kod nas, traženica naša u budućnosti, 90% ljudi koji će preko naše traženice nešto tražiti, zašto to traži? Da bi efektivno kupili. Kod nas nećeš tražiti nešto da bi vidio. Ne.
Znači, ako ti nešto treba, ti ulaziš na web, da otpišeš, recimo, šta je znam, treba mi laptop i pritisneš i izađu ti firme koje proizvode kompjuteri, ne znam, ovo, ono, posuđe, levo, desno. Znači, izađeš i odmah ti izađe to. I 90% ljudi koje je tražilo, će to efektivno i kupiti. Sve ste u Google koliko njih traži, a koliko kupi. 100.000 klikova i možda jedna transakcija, ne znam, od dva dana. Kod nas jedan klik, jedna transakcija. I zbog toga, kad raširimo mrežu, kad dođemo do one širine koju želimo, kad popunimo celokupnu Evropu i svet, znači našim firmama, tada će potencijal naše tražilice biti veći od Google. Ja imam tu viziju, ne znam da li vi imate. Grupom ovaj, ne grupom, kako se zove, Vigrion. Znate ko je Vigrion? To je onaj prvi sajt za grupnu kupovinu preko interneta. Znači oni što daju kupone, ono, pritisneš, ima kod nas kupi, RS, ima popusti, ne znam, ono, ono što koriste. Pa ovaj sve, kad je izašao posle 2 godine na berzu ovaj, u New Yorku, znate koju je cenu postigao? 12 milijardi dolara. Ja tu ne vidim ništa. Ali je taj Vigrion, znači posle 2 godine rada sa sistemom kupona i kolektivne kupovine preko interneta, gde ono klikneš i dobiješ ono, ono popust od 50%, je postigao cenu od 12 milijardi kad je izašao na slobodno tržište, znači na njujorsku berzu. Koliko ćemo mi dobiti? To ne. I kad će biti, nije važno. Ali važno je da se približava. Važno je da radimo, pravimo taj sistem i jednog dana ćemo ovaj, kapitalizovati sve ovo što radimo. E, primenjena matematika, ovo sam im pričao i dalje, ja u budućnosti vidim to ovako. Zbog čega? Pa slušajte, ako je najveći brend na svetu, znači, a to je McDonald's, imao za ideju da, pa prsi me ono da jedem razne hamburgere, pa bi bilo baš dobro da jedem iste hamburgere u svim gradovima. I to onako kako moja žena pravi, to je ideja, jel tako? I posle 50 godina napravio najveći trend. Dobro da je ideja? Pa jeste. A je ona baš jako revolucionarna. Ko jede bre taj McDonald's bar? Ne, ja onako usput nekada kad nemam druga posla, ono usput, ono sve ne jede, mislim, ovde retuko. U principu odlična ideja. Recimo Visa i Mastercard, isto odlična ideja da ne nosiš ovaj pare, nego da možeš eto da plastikom plaćaš. Google, Microsoft, jako. Ali, ideja da možemo zajedničku kupovinu, da zarađujemo od svega što kupujemo sami, zarađujemo što kupuju drugi ljudi ovaj, posle nas, da zarađujemo neograničeno, znači od svega toga i da nas to praktično ništa ne košta osim određenog ulaganja vremena, znači i tako dalje, mislim da je to najvredno, da zarađujemo od onoga što svaki, svi ljudi i onako kupuju svaki dan, mislim da je to najveća ideja. Najveća kapitalizovana sad trenutno ideja koju pretvaramo u realnost. Jeste vi sa mnom? Da! Da. Znači, ne treba uopšte da vas čudi što neće svi videti da je ovo odlična prilika. Imamo jako puno ljudi, čak 90% rekao bih, koji neće da vide sve ovako u čaku i koji čekaju, znači koji ovako kao život prolazi pored njih, to je reka koja ne teče, a oni ovako se čak i plaše da se umešaju u taj proces. Neka to prođe, da prođe vreme do penzije, a posle će još brže da prođe. Da, samo da se ništa ne desi u tome, neće svi videti kakva je to prilika. Drugi kažu da imaju prelomnu tehnologiju, zamislite meni ljudi šalju neke prelomne, kao super, 129% mesečno kao prirast, ovo ono investicije, joj ljudi bre, ajte, lagar. I meni šalju, jel vi svima šalju, a to za dole, ja rekao meni specijalno. Znači, on, pusti, znači drugi mislio da imaju prelomne tehnologije, ne znam, ja ne bi čak ni proveravao. Na putu od 1000 mira najvažniji je prvi korak, znači ono kako ćete sada krenuti posle ovog seminara, znači što pre u poziciju 2, evo čovjek smo radili za mjesec i po dana, poziciju 3 radi za 3 mjeseca, to je već ovo, ja nisam, koliko se ja sam vuku do dvojke, 4-5 mjeseci, znači prilike, da. Znači, 3 solidne linije minimum, a
još bolje 4-5. Da bi to imali, treba da imate 100 ljudi. Kako brže, više razgovora, kvalitetni razgovor, bolje edukacije, veći modeli, naravno. Sad možemo da pređemo na veći model. Mi kad smo ulazili ono u Mađarsku, 1 PP, ono, 3 PP, ono. To je smešno. To je smiješno, sad imamo mogućnosti da trošimo to, imamo 1700, koliko, 20 partnera, samo u Republici Srbiji, znači, to je izvanredna stvar, šta sam ovdje. Aha, ovo sam teo da kažem, ovo moramo da završimo. Za 5 godina ja vidim to tako da ćemo imati 10 miliona članova, znači u 50 država, 1000 pozicija 7, 5000 pozicija 6, 50.000 pozicija 5, 150.000 pozicija 4, 450.000 pozicija 3 i 1.000.000 pozicija 2, sram bi bilo. Gdje ćete biti bilo? Gdje bi želeli da budete? Ovdje. U sedmicu, da, da. I nemojte nikad zaboravite da imamo samo jedno mjesto i jedno vrijeme da to uradimo. Taj resurs nam odlazi, evo sad ja sam ovo održao ovih nekih 45 minuta sat vremena, znači i sad taj sat nikada neće vratiti u našim životima, on je prošao. Znači imamo samo jedno vrijeme i nemojmo ga trošiti, iskoristi ga. A to je jedno vrijeme i jedno mjesto, to je sada, ovdje, kog sebe. Hvala lepo. Bravo.